Ne mogu Instagram. Od svih društvenih mreža koje koristim, ova mi najviše ide na živce. Instagram je nemilosrdna napast. On je zatrovao naše vodosnabdevanje, zapalio nam useve i doneo kugu u naše domove. Dokle ćemo da mu dopuštamo da nas teroriše na ovaj način? Instagram je onaj lik kada si malo više popio i počinje da ti se muti pred očima i vrti u glavi, koji te natera da popiješ još koju čašicu, sve dok ne završiš pod stolom u onome što si imao za ručak. Instagram je kompanija koja je bukvalno preko istraživanja koje je samostalno odradila došla do zaključka da je glavni uzrok za mentalne probleme kod adolescenata i to zloupotrebila tako što je ciljala na njihove nesigurnosti specifičnim reklamama i postovima samo da bi preko njih mogla da ostvari veći profit. Oj. Šta? Oj. Da, daj to vamo. Kao što možete da vidite, postoji razlog zašto sam ja kao mikroinfluencer mentalno stabilan. Toliko bih voleo da Instagram nije preterano koristan za promociju mog kanala. Ali šta ćeš? To su patnje mladog youtubera. Prodaš dušu za uspeh, sve dok ne zaradiš dovoljno da je kupiš nazad. Na sreću mog mentalnog zdravlja, ja Instagram koristim isključivo za postavljanje sadržaja. Nikad za gledanje tuđeg. Bukvalno ga otvorim samo da nešto postavim, pogledam da nemam neki komentar ili poruku i odmah gasim. Ali uprkos tome što u aplikaciji provodim prosečno 1 minut nedeljno, Instagram redovno pronalazi nekoliko različitih načina da me iznervira. Kad bih samo mogao da automatizujem proces objavljivanja postova na Instagram tako da ne moram nikad više da ga otvaram kao što sam uradio za Facebook, to bi bilo idealno. Ali nažalost, ne živimo u idealnom svetu. Postoje ljudi koji i dalje gledaju Baka Praseta, koji misle da je Machine Gun Kelly pobedio i koji još uvek nisu subscribe-ovani na Drater kanal i mi sa svima njima delimo planetu. Stvarno je jezivo. Kad smo već kod toga, ne bi škodilo da ostavite jedan like i subscribe. Za moje mentalno zdravlje. Hvala puno, činite delo gospodnje. Svaki put kada hoću na Instagramu da promovišem neki svoj video, pre svega moram da pripremim post ili reels u odgovarajućem formatu i prebacim na telefon, pa onda moram da dodam anotacije, ispišem deskripciju, dodam hashtagove, žrtvujem jagnje, objavim post i onda tu objavu stavim na story sa direktnim linkom do celog videa na YouTube-u. Kao što vidite, to je ekstremno detaljan proces i u većini slučajeva nisam u prilici da se bavim svim tim koracima kada dođe vreme da objavim neki video. Sva sreća, postoji mogućnost draftovanja, ali već i sami znate da ako sam izdvojio svoje i vaše dragoceno vreme da vam u videu skrenem pažnju na to, onda ne radi kako treba. Kao prvo, nigde ne piše da imaš ograničen broj hashtagova koje smeš da staviš u opis Reelsa. Ako staviš preko 30, obrisat će ti ceo opis kada ga draftuješ. A ne bi mi ni palo na pamet da je možda to problem da nisam jednom prilikom na TikToku dostigao maksimalan broj karaktera kada sam sve hashtagove prekopirao sa Instagrama. Išao sam polako i brisao jedan po jedan, pa draftovao, sve dok mi se u draftu nije sačuvao opis. A zamisli ovo. Napokon ispišeš opis sa dovoljnim brojem hashtagova, podesiš cover, naziv zvuka i kako će post da izgleda na profilu i samo hoćeš da se vratiš jedan korak unazad, da proveriš da nisi kojim slučajem progutao neko slovo ili tako nešto. Ali kada odeš napred, ono što si sastavljao i podešavao se obrisalo i moraš sve ispočetka. Nemate pojma koliko puta mi se to desilo. Mrzim da radim ove stvari na telefonu jer je sve tako pipavo i neprecizno. Pogotovo za nekoga sa velikim mesnatim krestima. Ali ovaj problem je postojao mnogo pre nego što sam se na njega žalio pre 3 godine. Što mi govori da verovatno ništa neće uraditi po pitanju toga. A ne daj Bože da se predomisliš i ne želiš više da objaviš ono što si draftovao, jer ćeš se ubiti dok pronađeš kako se brišu draftovi. Jako je glupo, ali da biste obrisali draft, morate prvo da odaberete opciju za kreiranje nove objave kako biste mogli da pristupite vašim draftovima, a kada to uradite, na ovom ekranu treba da kliknete na ova 2 kvadratića koja vrlo lako mogu da vam promaknu i kada označite draftove koje želite da obrišete, dobit ćete opciju delete. Na ovo sam se žalio Toniju, a on mi je rekao da ima stare draftove sačuvane od kad je otvorio Instagram, jer nije znao kako da ih obriše. Evo, Toni, nadam se da sam ti pomogao. I kada napokon uspem da se izborim sa celom pripremom i napravim post, jedino što još preostaje je da proverim reakciju publike. Na Instagramu mi uglavnom nisu bitni lajkovi i followeri. Jedino što me zanima su komentari, koji su jako retki, ali pojave se s vremena na vreme. Samo kada kliknem na srce da vidim komentar, nigde ne mogu da ga pronađem u moru notifikacija za pojedinačne lajkove. Ne moram da znam ko mi je sve ostavio like kada mogu da vidim ukupan broj ispod svakog posta. Komentari su mnogo bitniji jer mogu da sadrže pitanje ili neke korisne informacije. Ako ćete već da kradete od TikToka, ukradite nešto što je zapravo korisno. Na TikToku možeš lepo da filtriraš notifikacije i da vidiš samo ono što te zanima, dok na Instagramu samo imaš crvenu tačku ispod svoje slike pa ti pogađaj što je u pitanju.
Mnogi od vas ne znaju, ali ovo nije jedini profil koji imam na Instagramu. Imamo ovaj koji ćemo najverovatnije deaktivirati u jednom trenutku jer ga više i ne koristimo. Muziku kao tlo više ne izbacujemo, Jukebox ima svoj privatni profil za promovisanje svojih solo stvari i ne ulazi na ovaj, a ja od kad sam nabavio novi telefon ne mogu ni da se ulogujem. Mada nije kao da ima potrebe, jer jedine notifikacije koje smo tamo dobijali su one retardirane taj i taj je na Instagramu, zaprati ga da vidi šta postavlja. Ne znam zašto je to uopšte notifikacija. Da li postoji jedna osoba na svijetu kojoj bi tako nešto bilo korisno? Što mi uopšte šaljete notifikacije za ljude koji me ne interesuju? Mislim, postoji razlog zašto ih iz prve nisam ni zapratio. I to stvarno nije toliko komplikovano da se skapira. Pored njega imam i svoj privatni profil koji sam odavno deaktivirao. Nikad nisam bio fan Instagrama, bukvalno sam bio nagovoren da otvorim svaki od profila. Ali razlog zašto sam ugasio privatni, pored svega što sam do sada naveo, bilo je to što sam imao crvenu tačku ispod svoje slike koju nisam mogao nikako da uklonim. Pregledao sam sve notifikacije, otvarao konverzacije jednu po jednu za slučaj da imam neku nepročitanu poruku, izlogovao sam se sa svog i ulogovao na drugom uređaju i na kompu, ali ništa. Crvena tačka i dalje bleji. Možda je u neku ruku to i bila dobra stvar, jer sam samo tražio razlog da ga obrišem, a Instagram mi ga je sam dao. Bravo Instagrame, uradio si jednu pozitivnu stvar. Svaka čast. Ajde mrš. Ne mogu Instagram, ali makar je dobro to što ne moram Instagram. Zaboravio sam da plagujem. Klikni join, postani boj, povećaj svoj mozak. Oj. Veliko hvala svim bojevima trećeg nivoa. Lukašin, Silkić. Da biste saznali kako vaše ime da se nađe na listi, pogledajte deskripciju videa u kartici sa strane.